dragi gledalci, moje ime je Isidora, a vi pratite najnovije vesti TV Sonja. Vuk Petrović. Ja sam Arsen, ovo su najvažnije vesti. Mart, koji je za nama bio je veoma čudan mesec. Mnogo toga se desilo i naši životi su se značajno promenili. No da vidimo kako je počeo mart. U odeljenju 5.1 održana je prezentacija projektne nastave iz srpskog jezika i književnosti pod nazivom Teško suda svom bez svojega. Polazeći od narodno-epske pesme Ženidba Dušanova, učenici su istakli potrebu za pomaganjem drugima. Rezultati ovog projekta su pano Zašto je lepo pomagati drugima, strip, Pomogao sam u nevolji, a okušali su se i u dramskom prikazu. U okviru realizacije programskih aktivnosti u projektu za čistije i zelenije škole Vojvodine, naša škola se priključila najmasivnoj ekološko-humanitarnoj akciji u Srbiji i regionu, Čepom do osmaha. U sve 3 zgrade škole postavljene su kutije za prihvat čepova sa plastičnih flaša. Uz pomoć priključenih čepova kupuje se invalidska pomagala za decu. Petog marta smo pogledali pozorišnu predstavu Bajka o Mališi. Družili smo se, smejali i proživeli Mališine avanture sa Tatjanom Reljin i Miljanom Vukovićem, nama već poznatim i dragim glumcima. Malo biologije, malo zdravstvene kulture, red likovnog i prstohvat srpskog. Prava mera za odeljenje 602, koje je danas odvojilo zdravu od nezdrave hrane. Plakat koji su napravili poslužit će svim đacima kao podsjetnik na poznatu izreku. Zdravlje na usta ulazi. Srpskog kao nematernjeg, odeljenje 3.2 priča šaljivu narodnu priču. 3 lovca. Govorna vežba i igra istovremeno. A da li deca u našoj školi uživaju? Otkrite na kraju ovog snimka. Pričamo priču 3 lovca. Bilo je 3 lovca, dvojica nisu imali oružje, a treći je bio bez puške. Pođu oni u lov i isteraju 3 zlica. 2 su pobegla, a jednog nisu ubili. Onoga kojeg nisu ubili uzmu i ponesu ga kuće. Dođu pred jednu kuće koja nije imala ni krova, ni temelja, ni zidova. Pozdrav domotelju koji nije bio tu i rekoše: Daj nam kakav lonac da skuvamo zevca, domaćin reče. Imam 3 lonca, 2 su razbijana, a treći nema dno. Baš dobro, rekoši lovci. Uzmu onaj lonac što nije imao dno i u njemu skuvaju zevce kojeg nisu ubili. Slatko se najadu i odu kući. Bravo! Mart nam je doneo i brojne pobede na takmičenjima. O uspesima recitatora izvestit će nas naša dopisnica. Szavalóink sikeresen szerepeltek a Muzsai Petőfi Sándor Magyar Művelődési Egyesület szavalóversenyén, amelyet az 1848-as szabadságharc és forradalom emlékére 2020. március 12-én rendeztek meg. Olajos Teodor első helyezett, Szalva Zita második, míg a felsősök kategóriájában Nyerges Anabella és Szalma Emil külön díjban részesültek. Gratulálunk nekik! Martina Stalimović, učenica 7.1 razreda, je na opštinskom takmičenju iz tehničkog informatičkog obrazovanja u disciplini praktična izrada po zadatku osvojila 2. mesto, čime se plasirala na okružni nivo takmičenja. Ponosni smo na Leontinu i želimo joj uspeh i u daljem takmičenju. Čestitamo nastavnici Višnji Popović. U okviru takmičenja državno prvenstvo istraživačkih radova osnovaca u rangu okružnog nivoa, predmet fizik, učenici naše škole postigli su zapažen uspeh. Julica Stanislavljev, učenica u odeljenju 8.1, zauzela je 1. mesto. Dajra Mihaljević, učenik u odeljenja 8.1, zauzeo je 3. mesto. Učenici će zajedno sa mentorom Nemanjom Micićem učestvovati na republičkom takmičenju. Čestitam učenicima i mentoru na postignutom uspehu. Dobar dan.
Moje ime je Milica Stanisavljev, učenica sam 8. razreda osnovne škole Sonja Marinković iz Renjanina. Danas ću vam prezentovati određivanje koeficijenta viskoznosti Stoksovom metodom. Bravo za Milica Vretnica. Milica Stanisavljev, učenica 8.1, na okružnom takmičenju u poznavanju engleskog jezika osvojila je 2. mesto. Ponosni smo na Milicu, čestitamo Milici i nastavnici Mileni Čeliković. Na opštinskom takmičenju iz istorije naši učenici su ostvarili sjajne rezultate i plasirali se na okružnom takmičenju. Lazar Dekanj David, učenik 5.2 razreda, osvojio je 3. mesto. Tad Balaš, učenik 5.2 razreda, osvojio je 3. mesto. Duga Adrian, učenik 8.2 razreda, osvojio je 3. mesto. Učenike je pripremila nastavnica Julija Vencel. Ponosni smo na naše istoričare i čestitamo nastavnici Juliji. A onda je zavladala velika opasnost po zdravlje ljudi. Virus COVID-19 zatvorio je vrata naše škole i svih škola u zemlji. Na terenu je naša reporterka Sara. Gledalci, moje ime je Sara i mi se nalazimo ispred škole, kao što vidite ne radi zbog vanrednog slučaja ili koronavirusa. Nalazimo se kod dvorišta škole, kao što možete da vidite prazno je, to je zbog koronavirusa. Sad ćemo da vidimo kako naši đaci provode vreme kod kuće. Učenici su u svojim kućama, sa svojim porodicama. Provodimo vreme u izolaciji jer jedino tako možemo spasiti i sebe i druge. Ukoliko izlazimo na ulicu, nosimo zaštitu, rukavice i masku, a koliko je važno dugo i temeljno peremo ruke. Evo iz 2. razreda vam je u nekoliko sekundi sve objasnio. Pogledajte magičnu moć sapuna. Perite ruke zato što će bakterije tako otići. Sziasztok! Mivel most különleges helyzetet élünk, amilyet még gondolom, senki sem eddig. Szeretnék néhány tanácsot adni arról, hogyan viselkedjetek helyesen a fertőzés kerülése érdekében. Tudjátok, hogy a vírus kitartó és erős, azonban egy egyszerű és alapos kézmosással nagy mértékben csökkentheted a fertőzés kockázatát, és te és a családod biztonságban maradtok. Te vagy, de el kell menned otthonról, nyilvános helyen, kérlek, viselj maszkot. Ha nem vagy fertőzött közelében, akkor is könnyedén érintkezhetsz fertőzött tárgyakkal. A bevásárlókocsi, kilincs, pénz, kapaszkodó, a mozgólépcső kapaszkodója, stb. A vírus akár 24 óráig is a tárgyakon maradhat. Az egyetlen hatásos mód, hogy eltávolíts róluk, ha szappanos vízzel vagy háztartási tisztítószerrel lemosod. Vigyázzatok magatokra, hogy nem sokára találkozhassunk az iskolában. Iz 4.2 imaju poruke za vas. Budite odgovorni, ostanimo kod kuće. Kod kuće učimo u online učionicama i pohađamo časove možda vrednije nego pre. A kako vreme provodimo kod kuće može da bude kreativno i zabavno, pogledajte u sledećem prilogu. I nastavnici rade od kuće.
otvorenom okružnom takmičenju i gimnastici za osnovne i srednje škole održanom u utorak 10.3. u osnovnoj školi Bratstvo Aradac našu školu je predstavila učenica Una Egri iz 5.2 razreda. Bravo za Unu i njenu nastavnicu Lili Mičkej. Sportske aktivnosti nismo ne zaboravili ni u kućnoj izolaciji. Pogledajmo kako vežbaju učenice 6.1. Široki sklekovi. Široki sklekovi. Dijagonalni sklekovi. Ne znam, to piše tu. Jumping jack. Adi, bitno da se krećeš, ide video. Žaba neka. Tako. Odeljenje drugo 1 pozdravlja dolazak proleća i jedva čeka povratak u školske klupe. Budite odgovorni prema sebi i drugima. U nadi da ćemo se što pre videti uživo, pozdravlja vas vaša Isidora. Gledajte nas i sljedećeg mjeseca. Pozdravlja vas Vuk. To je bilo sve za martovsko izdanje Vesti TV Estonija. Pozdravlja vas Arsen. U nadi da će nam zlatna ribica doneti bolje dane. Hvala na pažnji i doviđenja.